jako smo obeležili Vidovdan 28. juna, mi dalje pričamo o Vidovdanu, a Centar za osobe sa invaliditetom u Kruševcu dobitnik je ovogodišnje vidovdanske plakete. Tim povodom sa mnom u studiju direktorka ove ustanove Nevena Lazarević. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja vam ovom prilikom čestitam. Hvala najlepše. Ja moram da kažem da nam je pripala velika čast što smo dobili vidovdansku plaketu i dobili smo jedan još veći zadatak da budemo još bolji. Daćemo sve od sebe da zadovoljimo krajnje korisnike našim uslugama, ne samo krajnje korisnike naše iz dnevnog boravka, već i druge osobe sa invaliditetom. Kakvi su bili utisci u centru kada ste čuli? Da vam kažem nešto, mi evo već drugi dan slavimo. Mi smo toliko srećni da ukoliko vam se ukaže prilika, mogli biste da dođete da vidite. Naravno, nama je malo potrebno da se mi raspoložimo i da budemo srećni, ali ovo je zaista jedna prestižna nagrada i ono što je najbitnije jeste to da sami korisnici nama zadaju zadatak da radimo što više kako na sebi, tako i na uslugama i uopšte da vodimo i tekako više računa o njima. Mi zaista vodimo mnogo računa, vi to znate, smo mi kao jedna porodica, mi se tako ophodimo ne samo prema njima, već i drugim osobama sa invaliditetom, jer mi imamo interne korisnike koji dolaze kod nas da koriste senzornu sobu, uskoro će kod nas zaživeti i kvantna soba, očekujemo da će otvaranje biti 11. jula, naravno vi ćete biti pozvani, tako da eto zaista radimo na tome da se nadograđujemo, da budemo što bolji i u uslugama i u svemu onome što nose osobe sa invaliditetom. Na svečanoj sednici uručena vam je ta plaketa, pa eto, kakvi su ti neki utisci bili? Pa prosto to ne može da se opiše rečima, zaista. Ja ne mogu svoje utiske da opišem rečima, koliko je to jedan doživljaj. Zaista do sada to nisam doživjela. Imale su ove razne situacije, ja sam pre svega i baka i sve ostalo. Zaista sve to nosi neku svoju lepotu, ali ova vidovdanska plaketa nosi nešto sasvim drugačije od onog što sam do sada doživjela. Pa to je kruna svega onoga što ste radili prethodnih godina. Tako je, tako je. I ne sama, ja moram da napomenem da su za to zahvalne moje kolege, zaslužuju, znači, jedan veliki pozdrav i jednu veliku zahvalnost. Također, ja moram da kažem da ne bismo mi bili tako dobri da nismo pored sebe imali grad Kruševac koji nas je podržao u svakoj našoj zamisli. Također, vi kao medijske kuće, ne samo vi i ostale medijske kuće koje su nas stalno pratile, zatim razne kompanije, preduzeća koje su nam pomagali u svemu što nam je bilo potrebno i pre svega pomoć pojedinaca koja i tekako postoji i eto, prosto uvek su tu da nam pomognu. Vi znate ko nam je donirao i senzornu sobu i mnoge druge stvari, tako da zaista uz dobrobit naših sugrađana i onih koji prosto nas vole i stalno su tu sa nama. Ne mora nama ništa da pokloni, neka dođe s nama da pije kafu, nama je to već dovoljno. Tako da ta vidovdanska plaketa je proistekla iz svega toga. Znači, evo, ovim putem bi se zahvalila i svima vama što kao takvi postojite. Zaista lepo, ja ne znam šta da kažem. Koliko je korisnika trenutno u centru? Njih je ukupno 25. Tako da svi dolaze, svi su tu. Zavod za javno zdravlje i dalje kontroliše. Ja stvarno moram da kažem da su oni divni. Dva put nedeljno testiraju naše korisnike. Mi se pridržavamo i dalje nekih mera. I eto, zato smo i zdravi. I eto, i na taj način
Zahvaljujem se Zavodu za javno zdravlje, a oni na taj zdravstveni način misle na nas. Upravo tako. Kako stoje stvari u Plasteniku? U Plasteniku mi smo pioniri u poljoprivrednim tim radovima, ali moram da kažem da smo se dobro pokazali. Radujemo se svemu onome što posadimo, što nikne. Evo, nikla nam je špargla, moći ćete da dođete da vidite. I ono nešto o čemu ja zadnjih dana pričam jeste da mi već imamo jedan zadatak koji smo sebi dali. Mi smo vrlo strogi prema sami sebi. Mislim, zadamo sebi zadatke i to moramo prosto da ostvarimo. Naravno, sve to uz Božju pomoć. Podneli smo zahtev gradu Kruševcu da nam da na neograničeno korišćenje neku njivu koja je u blizini grada Kruševca, tako da su oni našli za sada neke dve velike njive gde bismo mi mogli naše korisnike radno da angažujemo, da postavimo plastenike. Mi smo videli da to znamo i umemo da radimo. Naravno, iza toga da te proizvode pretočimo u sokove, u ajevar i tako dalje i tako dalje, u zavisnosti šta budemo sadili, i da plasiramo na tržište, a da time obezbedimo invalidnim licima kojima je potrebno 5 godina radnog iskustva, to je da im se plaća socijalna i zdravstvena zaštita, posle 5 godina oni mogu da odu u penziju. Tako da, eto, razmišljamo nešto malo na te dalje staze. Naravno, za sada nam je samo bitno da realizujemo, da dobijemo tu zemlju, da postavimo plastenike, da počnemo da obrađujemo, pa da će Bog da kasnije to možda i zaživi i da nekako pređe u to socijalno preduzeće, jer to će biti od velikog značaja. Kako ne? Opet, ne samo za naše korisnike, nego za sva invalidna lica, jer teško je sada naći i steći negde radni staž 5 godina za osobe sa invaliditetom, a eto, na neki način tu bi mogli to da ostvare i da sutra dan odatle odu u penziju. Šta se dešava sa predah smeštajem? Predah smeštajem, mislim, svi uslovi su zadovoljeni i treba samo da se primi 10 radnika. Očekujemo, stalno piše o Ministarstvu finansija i Ministarstvu za lokalnu samoupravu da nam dozvole da uposlimo radnu snagu, tako da će Bog i to uskoro da zaživi. Mi smo spremni. Da. Ono što znamo, da uvek postoje liste čekanja kada je centar. Postoje liste čekanja. Prosto, meni je žao što je to tako, ali evo jedan prostor, vi ste bili onda kod nas, vi znate da jedan prostor koristi Udruženje distrofičara. Oni se uskoro sele, tako da ćemo imati još 120 kvadrata tog prostora i mogli bismo da proširimo uslugu. Naravno, i za proširenje usluge je potrebno zapošljavanje radne snage. Tako da, eto, mi imamo prosto ispred sebe neki cilj i nadamo se da će to uskoro sve polako, polako, ali da će zaživeti. Ranih godina, pre početka ove epidemije, vi ste organizovali razna druženja, izlete. Da li će se možda nešto toga realizovati? Jesmo. Zaista, stalno smo imali i posete, i mi smo išli u posete i obilazili smo manastire. Mi sada opet u julu očekujemo. Vi znate da smo mi preko projekta dobili smo staklenik preko turske agencije TIKA. Oni su prezadovoljni našim radom i tako da su nas zvali. Očekujemo ih uskoro da nam dođu u goste sa studentima iz Turske. Tako da su rekli da će kod nas da se zadrže najverovatnije 2 dana. I to ćete biti pozvani i radujemo se posetama, ali moramo samo da se pridržavamo mera, tako da ćemo se družiti u okviru dvorišta. I baš smo se juče dogovarali da odemo opet u obilazak nekog manastira, jer nama to mnogo znači. Upravo tako. Hvala vama što ste izdvojili vreme i bili gost jutarnjeg programa. Naravno, mi se družimo i na otvaranju Kvante sobe i družimo se svakako tokom leta. Hvala i vama.